Nimm uns doch mal mit in deine Kindheit. Wir kennen dich ja alle nur hier aus Frankfurt. Du bist in Kragujevac geboren. Welche Erinnerungen hast du an deine Kindheitszeit? Da rođen sam u Kragujevcu 1. novembra 1992. godine. Za taj grad me vežu lepe uspomene. Tamo mi je porodica, prijatelji, škola u kojoj sam išao i stvarno sam ponosan što sam iz tog grada. Welches Verhältnis hast du zu deiner Familie, insbesondere auch zu deinem Bruder? Porodice za mene svetinja. Sa bratom imam poseban odnos, mnogo smo bliski i radimo sve zajedno u dogovoru. Pomažemo jedan drugome, savjetujemo se, pravimo planove za budućnost. Wie bist du damals zum Fußball gekommen? Kannst du dich daran noch erinnern? Pa lopta mi je bila omiljena igračka, a sve što je imalo veze sa trčanjem i jurenjem. Kada nisam bio u školskom dvorištu, bio sam obično na fudbalskom terenu sa drugarima. Igrao sam fudbal sa bratom u dvorištu takođe. Nije me zanimala televizija, video igrice i crtači. Dein Profidebüt hast du damals in Serbien bei Radnički gefeiert. Kannst du dich noch an dein Profidebüt erinnern damals? Sećam se, naravno, igrao sam tada u Radničkom iz Kragujevca. To je najveći klub u šumadijskom regionu. Svaki dečak iz Kragujevca sanja o tom dresu. Bio sam jako mlad, sa 16 godina sam debitovao. Bili smo treća liga i ekspresno smo se plasirali u prvu ligu. Gab es einen Spieler, zu dem du damals aufgeschaut hast, als du noch ein junger Profi warst? Pa omiljen igrač mi je bio Michael Balak, iako ne igramo na istoj poziciji. Mit 22 Jahren bist du ins Ausland gewechselt, damals nach Groningen, das war dein erster Schritt. Wie kam der Wechsel damals zustande in die Niederlande? U Radničkom su me primetili ljudi iz Holandije, bilo je još nekih ozbiljnih ponuda. Ali sam ja izabrao Groningen. U Holandiji mi je bilo jako teško, nova sredina, nova kultura, jezik. Često sam razmišljao da se vratim kući, ali dobro što sam izdržao, tamo sam naučio šta znači život profesionalnog fudbalera i disciplina i jaki treninzi. Wie war das für dich, das erste Mal ohne Familie in einem fremden Land zu sein? Pa, bilo mi je jako teško u početku, ali znao sam da moram da izdržim, da moram sve to da prođem kako bih bio još jači i bolji. I naravno, izdržao sam, prošao sam sve što treba i sada sam na pravom putu. Du hast dich dann mit guten Leistungen in Groningen in den Fokus eines gewissen Fredi Bobic damals gespielt, der bei Stuttgart war. Kannst du dich noch an den ersten Kontakt zu Fredi erinnern, wie das damals war? Da, prvo Stuttgart je za mene bio stepenik više u mojoj karijeri. Brzo sam se uverio da treba još da radim kako bih bio konkurentan za Bundesligu, koja je fizički najzahtevnija liga na svetu uz Premier ligu. Imali smo dobar tim, ali mučili smo se za opstanak. Bio je to ogroman pritisak za mene. U Hamburgu još teže, veliki klub kome je mesto u Bundesligi, ali i tamo nisam imao sreće, morao sam da odem. Frankfurt me je vratio u život i ponovo sam uživao svoju karijeru. Hvala Frediju Bobiću i treneru Adiju Hiteru na tome, kao i sa igračima i navijačima i svima u klubu. Philipp, du bist ja eigentlich schon ein sehr ruhiger, zurückhaltender Typ eher. Auf dem Platz
explodierst du aber. Warum nur auf dem Platz? Pa da, privatno se uvek smejem, opušten sam, ali kada dođe utakmica, pretvaram se u ratnika i dajem svoj maksimum, bez obzira na rezultat. Jednostavno sam takav i poštujem svakog protivnika, ali se ne plašim nikoga. Auf dem Platz bist du immer sehr, wirkst du sehr furchtlos, immer nach vorne, attackieren. Hat Filip Kostić auch vor irgendwas Angst? Pa ima stvari od kojih se plašim u životu, jednostavno samo najbitnije mi je da budem zdrav i to jest ja i moja porodica, a sve ostalo kao što sam rekao, ne plašim se nikoga. Also, wenn Filip Kostić nicht auf der linken Seite hoch und runter rennt, was macht er dann? Also, er ist auf jeden Fall viel mit Mijat Gacinović zusammen, oder? Pa da, uvek sam skoro van terena sam najviše sa porodicom i sa Mijatom. Najviše vremena provodim sa Mijatom i Mijat mi je kao brat, što se kaže. Družimo se i šta znam, provodimo dosta vremena i posle treninga u teretani i u gradu, u restoranu ručamo, doručkujemo zajedno, tako da smo čitav dan zajedno. Da, kao što sam rekao, čitav dan provodimo zajedno i koristimo svako slobodno vrijeme za igre. Igramo tenis, gađamo prečku, linije, igramo kornere, tako da igrali smo jedno vrijeme Ne ljuti se čoveče, ali sada nas je manje pa nas i nema. Treba na, zanimljivije kad nas je više. Mijat je već dugo ovdje, ostavio je dosta toga, veliki trag u ovom klubu, osvojio je kup i dosta dobrih stvari, imao je stvarno lepu misiju u ovom klubu i nadam se da će tako biti u budućnosti. On stvarno zaslužuje najbolje jer je pravi momak i veliki profesionalac. Ja kada sam došao ovdje, puno mi je lakše bilo uz njega. Pomogao mi je šta god mi treba i hvala mu i želim mu stvarno sve najbolje i u karijeri jer on to zaslužuje. Wenn man aber auch mal in die Kabine reinhört, dann sagt man oder hört man öfters, dass Filip Kostić ein Top-Profi ist, der sehr, sehr viel auch im Kraftraum arbeitet und alles dafür gibt. Was treibt dich an? Pa ja, trudim se da dam svakog dana maksimum što je do mene. Znači, pre treninga puno radim pre treninga, treniram i posle treninga ostajem kada mogu i dajem svoj maksimum i jednostavno ja bez toga, to je moj život i posvetio sam se tome i trudim se da iskoristim svaki detalj kako bih napredovao i sve te stvari su za mene jako bitne, kao što sam i rekao, ishrana i trening i odmor i porodica i sve to bitno za profesionalizam i za ovaj nivo u kome sam sada. Wenn wir zum Beispiel Videos posten mit Interviews von dir, kommt ja nicht so oft vor, aber manchmal, da fragen alle, der Filip spielt doch schon so lange in Deutschland, was ist mit seinem Deutsch? Mijat kann das ja auch, schreiben die. Wie sieht's da aus bei dir mit deinen Deutschkenntnissen? Ja, Mijat priča najbolje, a što se mene tiče, ja sam učio Nemački 3 mjeseca. Učio sam i znam dosta toga i razumem, samo što kada lakše mi je kada pričam sa nekim, a kada su tu kamere, onda imam sve, mislim da ću nešto da se zbunim ili tako nešto, ali opet mogu bih možda da odradim jedan intervju na Nemačku. Za mene to, mislim da bi to bilo dobro i za mene i za vas. Außerdem gibt es ja diese Geschichte mit Kevin Trapp und dem Espresso, dass du ja der Espresso-Chef sozusagen in der Kabine warst. Erzähl mal, wie lief das ab? Ne, das ist, to je, Kevin je prvi kupio mašinu i onda mi je pričao danima o toj mašini, a ja isto volim da popim dobar espresso. I zatim sam i ja kupio i to je tako nastalo i baš u tom periodu smo mi počeli nešto baš dobro da igramo. Tako da, eto, možda i zbog toga espresso, ali eto, dobra je zabava bila.
Wie geht Filip Kostić mit Rückschlägen oder mit schlechten Spielen um? Guckst du dir nochmal das Spiel an oder denkst du gar nicht mehr drüber nach oder sprichst du mit irgendjemandem darüber? Wie gehst du damit um? Nekada, naravno da pričam uvek sa igračima, pričam sa porodicom posle svake utakmice i kada je dobro i loše, jer su oni tu uvek za mene. Naravno, baš mi je teško kada kada izgubim ili kada promašim neku šansu, jer uvek se trudim da popravim ono što nije valjalo i da ono što je bilo dobro da uradim bolje. Du bist bei Instagram auch aktiv. Du hast so ein bisschen Faible für schöne Fotos, oder? So kommt es zumindest. Woher kommt das? Pa slike, pa nisam baš toliko aktivan na Instagramu, ali se volim neku dobru, kada je neka dobra slika da je okačim. Slike pravim sam ili Bianca ili Franci ili ljudi iz kluba koji su za to zaduženi. I eto, i to nam isto puno znači i meni i mojim saigračima i eto, hvala im na tome i slike su stvarno odlične. Pa vidim komentare od ljudi koje ja pratim i to je od mojih prijatelja iz Srbije ili iz saigrača ili ima puno zanimljivih komentara. Tako da te komentare obično vidim, ostale stvarno mi je nekada teško da sve pročitam i šta znam, nekada vidim, a nekada i ne. Philipp, du bist einer der Fanlieblinge mittlerweile. Kriegst du das so ein bisschen mit, dass, ja, dass die Fans dich lieben? Kriegst du das mit? Pa ja to nisam znao do sada, ali eto, sve zasluge pripadaju mojim saigračima. Hvala im na tome, bez njih ne bih mogao da imam učinak kakav imam. I šta da kažem, drago mi je da to čujem i oni su u mom srcu i stvarno su, ne kažem to zato što sam ovde ili nešto, ali opet oni su, siguran sam u to i da su oni najbolji navijači u Nemačkoj. Ja, Philipp, du blühst ja unter Adi Hütter richtig auf. Was macht ihn als Trainer aus? Trainer Adi je veliki stručnjak i veliki psiholog, poznavač futbala, profesionalac i pre svega odličan čovek. Ima odličnu filozofiju i zna mnogo o futbolu. Adi ist jemand, der dich auch immer sehr viel lobt. Gibt's auch irgendwas, was er an dir kritisiert? Was er manchmal sagt, Philipp, das musst du besser machen? Pa, ima kritikuje me kada recimo ne odradim dobro ono što smo se dogovorili, to se retko kad desi, ali opet moram da priznam da me kritikuje i kada ne odradim dobro defanzivu ili kada nešto nije dobro, kada izgubim utakmicu, naravno da nas kritikuje i da gleda uvek šta možemo bolje da uradimo i da popravimo ono što nismo dobro radili tog dana, ali opet sve je to normalno i za igrače i sve je to nešto sa čime se mi nosimo. Adi hat dich ja als Linksverteidiger auf einer Seite gestellt. Viele haben am Anfang gesagt, boah, Philipp Kostić alleine auf einer Seite, das klappt ja irgendwie nicht. Wie hast du das damals aufgenommen, also als linker Flügelspieler sozusagen? Pa, u početku mi je bilo sve to čudno, ali verovao sam u sebe i znao sam da mogu to. I u početku sam dosta pričao sa trenerom i on mi je sve, gledali smo video kako radim na treningu, kako radim na utakmici i stvarno mi je pomogao što se tiče svega što danas radim. Oživio sam svoju karijeru i dokazao sam svima da mogu da igram i defanzivno i ofanzivno. Gibt's irgendwas, was du dir mit Eintracht Frankfurt noch wünschen würdest? Europa League Halbfinale hast du schon gespielt, DFB-Pokal Halbfinale? Pa neka bude to titula. To bi bilo dobro. Das hab sogar ich verstanden. Ah, super!